mislim, sad ostaknula tema u Srbiji, ja su ti na dolazeći izbor, eto, predsednik je najavio da će 17. decembra biti ti novi izbori. Šta ti misliš? Mislim, da li će SNS ponovo pobediti? Da li ljudi uopšte trebaju glasati? Šta su zapravo spremni? Pa ja sam već govorio o tome da ćemo mi, evo ja sad već sebe smatram delom te ekipe, dakle mi ćemo 17. decembra razvaliti, kao što reče moj jedan prijatelj istoričar tamo na Twitteru u Spaceu, uopšte nije pitanje da li ćemo pobediti, mi se uopšte ne takmičimo sa ovom lažnom opozicijom, našom opozicijom, mi se takmičimo sa tim da li ćemo da pobedimo sami sebe, odnosno da li ćemo da imamo procenata više nego prošli put, dakle 99,9%, a ova opozicija, ona je tu da nam u tome pomogne. Znači, opozicija je tu samo da pomaže glavnoj stranci, jel da, na izborima. Pa da, ja sam razmišljao, danas sam predložio tamo nekim protivnicima sistema da je najbolje da glasaju i oni za Aleksandra Vučića, jer je neko rekao da je dobro da imaju opoziciju u Skupštini, da oni navodno njemu nešto smetaju. Ja sam zaključio da je najbolje da Srpska napredna stranka u Skupštini nema opoziciju, da ima 100% parlamenta, jer je to jedini način da se oni možda nekad i smene, odnosno mi koji bi bili u toj skupštini. Dakle, ova lažna opozicija koja je navodno smeta u skupštini, ona u stvari koristi Aleksandru Vučiću, jer on uvek može da se vadi na njih i da kaže kako su oni nešto krivi i oni su nešto njemu smetali. Tako da je najbolje da on bude sam u skupštini i to je možda i jedini način da on jednog dana ode, ali on će svakako jednog dana da ode, kad budu došli ovi koje će da dovedu, isti ovi koji su doveli njega. Tako da ja stvarno se pitam šta je s ljudima koji ne kapiraju kako funkcioniše politika i nego misle da će jednim kružnim potezom olovke, danas mi reče jedan tamo, izađite, kaže, i kružnim potezom olovke zaokružite i protiv Vučića i pobedite ga. Dakle, jednom olovkom ćemo mi da srušimo Aleksandra Vučića, koji je najmoćniji političar u istoriji Srbije i Balkana. I mi ćemo sad njega da srušimo olovkom ili ćemo da srušimo novi svetski poredak takođe olovkom, ove reptile, sataniste, duboku državu, 13 najbogatijih i najmoćnijih porodica koji vekovima vladaju svetom, mi ćemo to da srušimo olovkom, pogotovo ako osoba koja drži olovku nije pismena, onda će ona ubojitim oružjem olovkom da sruši taj sistem. Tako da ako ljudi veruju da je to moguće, neka izađu na izbore, neka 17. decembra uzmu tu olovku bar jednom svake 4 godine i neka zaokruže tamo neku od kvazi opozicije koju je Vučić svaka mu čast organizovao i je napravio to što je napravio. Pa mislim, kao narod, da li mi uopšte zaslužujemo demokratiju? Da li trebamo neki fasist, neki diktaturu da bude uspostavljena u Srbiji? Šta mi zapravo zaslužujemo ovde? A mi zaslužujemo diktaturu, ne samo mi, nego čitav svet, čvrsta ruka, batina i zatvor, to zaslužujemo. To dolazi, ali to će da bude ona tehnološka čvrsta ruka i batina i zatvor, kroz socijalne kredite i tako dalje. A što se tiče demokratije, ljudi treba da znaju da kad se pozivaju na demokratiju i na to kako je ona tamo negde nastala i funkcionisala kod starih Grka, treba da znaju da je kod tih tamo gde je to funkcionisalo, to je bila diktatura, to nije bila demokratija. Objasniću, dakle, u to vreme su građani glasali, ali u to vreme građani nisu bili ovo što smo mi navodno danas građani, u to vreme su vam građani bili recimo tipa današnjih tajkuna. To su bili tadašnji građani, oni su mogli da glasaju,
Narod je u to vreme bio ovo što je danas vojska i policija, dakle narod kod starih Grka je bio neko ko je nosio oružje i štitio ove građane koji su glasali. A najveći deo tadašnje populacije su bili idioti, idiota spotiče iz Grčke, dakle idioti se nisu pitali, oni nisu imali pravo glasa kod starih Grka i zato je to funkcionisalo tako kako je funkcionisalo i zvalo se demokratija, jer ovi građani, ovi bogataši, tajkuni tadašnji, oni su imali pravo glasa i oni jesu glasali fair i pošteno, a ovih 80% su bili tu da rade kao i mi danas, samo što je danas drugačije, jer današnji idioti se navodno nešto pitaju. I današnji idioti misle da su građani. I danas nemamo narod, po analogiji na stare Grke, mi nemamo narod, odnosno vojsku, policiju, koja nosi oružje, odnosno to nije onako kako idioti misle. Dakle, i danas taj narod ili ta vojska i policija štiti građane, odnosno kad kažemo vojska i policija štiti građane, mi smo u pravu, ali tu ima jedan problem jer mi ne shvatamo ko su građani. Dakle, vojska i policija nije tu da štiti nas, idiote, nego je vojska i policija tu da štiti ove za koje idioti glasaju. Tako da u neku ruku i postoji demokratija, samo što ljudi to ne razumeju i to je tako, nažalost. Pa video sam baš da si izbacio na YouTube onaj post o antidemokratskom stranci Srbije. Kada bi ikad postao predsednik, šta bi zapravo radio, koje bi promene bilo u Srbiji? Ako možeš malo o tome. Misliš na antidemokratski pokret? Da, to. Pa ukidanje ove demokratije, ovo što se danas imamo, kada bih ja bio predsednik, što ne znači da možda neću, antidemokratskog pokreta, onda bi se na prvom mestu ukinula demokratija, jer ne možeš da pitaš idiote koji su neobrazovani, nepismeni, kako ćeš da uređuješ državu. Dakle, jedna današnja korporacija, firma, bilo šta, ne pita idiote, ne pita radnike, u jednoj fabrici se ne pitaju radnici, čistačica, portiri i tako dalje, nego tu postoji rukovodstvo, postoji grupa građana koja vodi tu korporaciju i svako ko ima malo mozga, on može da vidi da li ta korporacija posluje dobro ili ne. Tako bi trebalo da funkcioniš jedna država, dakle u jednoj državi trebali bi da postoje ljudi koji će tu državu da vode tako da ona posluje dobro i da idiotima unutar te države bude dobro. I nema tu šta da se svakih mesec dana kao Švajcarskoj na referendumima ili novim izborima non stop pitaju idioti, nego to se jednostavno dovede i to recimo traje po uzoru na neki fudbalski klub ili neku korporaciju, imaju rukovodstvo, direktora, šefa, akcionare i oni se pitaju, a ne ovi koji ne znaju ni da se potpišu. Pa, mislim, da li zaista postoje ti suverenisti u svijetu? Pre to, Orban priča kako se on bori protiv novog svjetskog poretka, kako on suverenista. Da li su svi ti suverenici zapravo, eto, čisto marionete, koje prave neku iluziju da postoji ta demokratija, sloboda? Šta se tu zapravo događa? Pa suverenisti služe tome da ljudi ne bi slučajno videli da država ne postoje. Dakle, suverenista je tu da kaže, evo ja čuvam suverenitet države i onda ljudi gledaju u njega i aplaudiraju i lajkuju i šeruju i na kraj pameti im nije da se zapitaju koja je država. Koju državu Orban štiti, kakav suverenitet, ili bilo koji političar na ovom svetu, kakav suverenitet. U vremenu i fazi kada se države ukidaju, pojavljaju se suverenisti da štite nešto što ne postoji. To vam je prelazna faza da se ono, ljudi drže u zabludi dok se to sve ne završi, onda će ti suverenisti da se prekomponuju u nešto novo
Ne znam sad u šta bi to moglo da bude, ali kao što i ranije nisu postojali, pa su se zvali antiglobalisti, sad su oni dodali i taj prefiks suverenisti, dodat će oni tome još nešto i to je to, ali prosječan čovjek idiot ne može to da shvati, zato što na prvom mestu je da priznamo sebi da smo idioti, da bi nešto promenili. Ali ako ja mislim da ja nisam idiot, nego eto, ja sam pametan, sve znam, promenit ću vlast ovolkom, naravno da ću ja da ostanem tu gde jesam i ostaću idiot. Dakle, na prvom mestu je da se shvati da smo idioti, svi skupa, uključujući i mene i tebe i sve vas koji ovo gledate, jer da nismo idioti, ne bi živeli u ovom svetu, ne bi birali političara koji na ruci nosi sat od 50.000 evra, a ima platu 100.000 dinara, neki poslanik recimo, a vi imate 50.000 dinara platu i vi idete da glasate za tog lika, dakle vi ste idioti. To je fakat i sve ovo što sam prethodno pričao, dakle, i onda uzmeš olovku i misliš da ćeš da smeniš tog tajkuna sa vlasti, tako da ja ne znam šta treba više ovde da se kaže da bi se zaključilo da je to taj neko idiot. Tako da treba tražiti neku krivinu u ovom svetu. Ovo sad zvuči naravno zemljaše, tražimo krivinu, ali treba tražiti svoje mesto u ovom svetu i sve ovo ljudi prolazno, kako god bilo, bitno je da ne budete idioti i bitno je da živite život dostojanstven koliko je gotovo moguće, a ne da idete da srljate kao kod onog šibicara tamo, da budete toliko naivni i da ne vidite da onaj što vrti šibice i onaj s druge strane koji neprestano dobija, služi tu da bi vas navukao i izdžepario. Dakle, ne trebate da budete naivni da učestvujete u toj igre, a to vam je po analogiji s ovim izborima, dakle imamo šibicare, 15-20 koliko tih stranaka i svi su oni tu da nas na kraju i šibicare, jer kogod od njih bude došao i ušao tu vlast, on će morati da učestvuje i da radi onako kako mu kažu Kinezi, Rusi, Amerikanci, sve korporacije sveta, satanisti, duboke države i tako dalje, jer Srbija ima manje stanovnika nego Peking u centru grada ujutru kad se Kinezi razmili i krenu na posao. Dakle, mi smo manje brojčano i u svakom smislu od njih, tako da mi ne možemo njih da pobedimo olovkom. Možemo na neke druge načine, ali to je već metafizika i nešto što ljude ne zanima. Pa mislim, kad si pomenuo taj sad, eto, Vučić je baš rekao će prvom detetu koji se bude rodio na Kosovo i Metohiji da da taj sad, ne znam da li si to čuo. Pa nisam čuo, ali šta je za njega da on taj sad, da, kad čovjek ima više para od svih ljudi koji žive na Balkanu, šta je za njega taj sad, to je bakšiš. Ali on je to zaradio, naravno, on ima platu, ne znam, 200.000 dinara i on je štedeo i naravno da je onda uspeo da kupi taj sat i sve drugo što ima, ali nije bitan samo on, nego i svi drugi političari koji su tu ili koji će da dođu. Svi su oni to lepo zaradili, uštedeli i onda idioti idu da biraju manje zlo, manje glopova, manjeg prevaranta, to po sistemu manjeg zla. Ja ne biram tu ništa, ali sam rekao već na početku, ovog puta ću iz revolte i inata da glasam za Aleksandra Vučića iz jednog prostog razloga, jer ja želim svesno da odem kod šibicara, svesno, i da mu kažem evo ti 100 evra, idi popij nešto prijatno, nego da ja imam iluziju da se ja borim tu sa šibicarom, da se nerviram zašto me išibicario i da budem toliko naivan. Ja to ne želim, ja lepo priđem i dam ljudima 100 evra i kažem uživajte i šišajte ove ovce i dalje. Ja, da sam vlast, ja bi te šibicare
legalizovao ove sad ove ulične, ja bi to napravio da bude legalno i da se redovno šišaju naivni ljudi i ovce koji ne kapiraju šta se tu zapravo dešava. Pa, eto, mislim, videli smo i taj video gde, eto, Parizer jeo, predsednik, smanjivo je cene nekih proizvoda. Mislim, šta je on neko veze sa ponaži... Po, eto, da je zed za narod, šta ovde zapravo on radi po tebi? Pa, ja da sam na njegovom mestu, ja bi bio i gori od njega, tako da je on... On ipak malo gleda i vodi računa koliko, ja bi možda i bio i još i gori, znajući kako ljudi reaguju na neke stvari, koliko ne kapiraju šta je ironija, sarkazam, šta je ozbiljno, šta nije, ja bih se još više sprdo nego što to on radi. I s druge strane, on nije išao po kućama po Srbiji da jede parizer, on je to jeo tamo gde je jeo, snimio, a ko je hteo, on je to gledao, a ko nije, on to nije gledao, mislim. Demokratija, sloboda, dakle ugasite TV i vi nemate pojma šta Vučić jede. Tako da on to radi za ove koji se neprestano na update-u na televizoru i neprestano se programiraju, reprogramiraju, on to radi za njih i on uopšte to nije problem. Pardon, ugasite TV, ali i ove mreže, jer on iskače i tu. Birate šta gledate, o čemu pričate, o čemu razmišljate i rešen problem. Tako da, Aleksandar Vučić, Pink televizija, Željko Mitrović, reality, Kristijan Golubović, koji navodno utiče loše na decu, na ljude, to nije problem, oni su ljudi na televizijama, u medijima, a to ne mora da se prati. Tako da čuvajte sebi i svoju decu i rešite li ste problem. A kad bi postao predsjednik, bi svako trebalo da ima TV, da gledaju Pinks ceo dan, SNS, sve te vesti. Pa, trenutno nije moranje da svako ima TV i da to sve prati, ali bar ne ovaj kućni, onaj veliki ekran, to nije moranje, ali je moranje, po znacima navoda, moranje da se ima ovaj mali smartphone. To je skoro pa moranje, zato što su ljudi sve više i više zavisni, što od neozbiljnih stvari kao što su mreže, lajkovanje, šerovanje, to i od nekih stvari koje im trebaju za posao. Tako sve više aplikacije, sve više stvari, tako da smo mi bukvalno pa primorani da imamo te ekrane. I to je tačno što si rekao, a i Orwell je negde napisao, mada je on deo ekipe za prediktivno programiranje, negde napisao da će, ono, parafraziram, doći dan kada nećemo smeti da ugasimo televizore. To sad ne važi samo bukvalno za televizore, ja mislim da to važi i za ove pametne telefone, jer i to je neka vrsta malog televizora. I mi se već nalazimo u toj fazi gde smo zavisni od tih malih televizora i da bukvalno ne smemo da ih ugasimo. Ne zato što će neko da dođe i da nas uhapsi, nego zato što ćemo da ostanemo bez posla i bez mnogih stvari od kojih, koje nam zavise od tog malog televizora. Tako da će to biti, ja mislim, još gore, ali mi sve to sami prihvatamo i možemo u svakom trenutku da bacimo te pametne televizore i da budemo slobodni, ali mi to ne činimo, tako da nije problem do njih, do oni, šta nam rade oni, nije do njih, nego je do nas. Mislim, da, videli smo taj najnovi sukob koji se dogodio između Izraela, eto, Hamasa u Bliskom istoku. Mislim, ne znam da li si, vratno si čuo za taj sukob. Šta se ovde događa i mislim, koje su neka tvoje mišljenja tu? To je za mene paravan i ono, iz toga će iskočiti neko rešenje za problem koji se tamo dešava u Ukrajini. Je bilo nešto slično. Mislim da će rešenje i za jedno i za drugo i za sve druge konflikte da bude isto. Tako da, ja očekujem da
da se pojavi neki spasitelj u vidu nekog političara koji će da smiri sve te konflikte i ujedini muslimane, jevreje i hrišćane koji tamo žive, a ili ne samo tamo, i da dobit ćemo nešto novo, nešto kao hrislam, nešto kao Solomono hram, nešto kao mir, mir, ljubav, pomirenje, a sve ovo što se do sada desilo i sva krv koja je prolivena, to će se brzo zaboraviti kao što je to bilo i u prošlosti, tako da u ovom, kao i u svim drugim konfliktima, stradaju ljudi, deca, nedužni ljudi, i to je tužno, ali takav je ovaj sistem u kome živimo. Znači, vidjet ćemo taj rast ekumenizma, ta jedna svetska religija, to poslednja vremena, da li se tu nešto sprema? A nema tu nikakvih poslednjih vremena, u smislu da ulazimo u neku novu fazu, u tom smislu da poslednja vremena ove neke faze sveta kakvog znamo, ali to nisu poslednja vremena u smislu da će da se desi neki novi potop. Od toga nema ništa, to je samo širenje straha, a ovo tamo što se dešava, tu je najgore u svemu što se ljudi dele i navijaju za rat, tako da to je bukvalno kao za vreme Rimljana u onim arenama kada su bacali lavove, odnosno ljude bacali lavovima, a u publici su neki građani navijali i neki idioti. Tako da mi danas opet imamo neke idiote koji navijaju za rat, odnosno navijaju za jednu i drugu stranu, ne primećujući da i na jednoj i na drugoj strani stradaju obični ljudi, i da ovo navijanje je mogao da organizuje sam Sotona, i on je o tome uspeo, ali to navijanje je krenulo još u Ukrajini, i pre toga za vreme korone su takođe navijali da onaj ko se nije ubo umre, ili da umre onaj ko se ubo, pa i tu smo imali navijanje, tako da navijači su trenirani da budu navijači kroz sport i kroz obrazovanje, takozvano obrazovanje, vaspitanje i tako dalje, tako da je to sve nije baš toliko čudno, bilo je zaočekivati da će sve ovako da se desi. Pa dosta, mislim, da li misliš da je Hitler, zapravo da je Putin novi Hitler? Mislim, interesantna stvar je da je pre nego što je Putin napao Ukrajinu, rekao je da je morao da napade Ukrajinu, a pre nego što je Hitler napao Čekoslovačku, on je rekao da je morao da je napadne. Mislim, da li postoje neka vrsta tu paralele između njih dvoje? Pa ljudima je teško da prave paralelu između ta dva lika, ali ne znam da li znaju da je Hitler pre drugi svetski rat uradio nešto što se u to vreme, a i danas to može da se kaže da je dobro, spustio kamate kredita na neki najniži nivo, znači bio je protiv ovih bankara, za narod, i Tito je imao svojim borbima, za radničku klasu. Pogledajte samo propagandni materijal iz tog vremena i vidjet ćete Hitler Jugend, dakle deca, on se slika sa decom. S druge strane, kod Staljina smo imali pionire, takođe zloupotreba dece, onda smo imali radničku klasu i kod jednog i kod drugog, i kod nacionalnog socijalizma i ovog internacionalnog socijalizma. I njih dvojica su zajedno napali Poljsku, dakle Staljin i Hitler su zajedno napali Poljsku, pa su se posle posveđali. Tako da ja vidim mnoge paralele i vidim kao što su ovi danas deo ekipe i ništa ne rade, ono da ustane ujutru pa da on nešto radi, da li je to Putin ili kogod, nego postoje agenda. Takođe je i Adolf bio deo agende i radio je ono što je u to vreme bilo deo agende, tako da, ali ljudi moraju da se svrstavaju na jednu ili drugu stranu. Njima je teško da se izvuku iz toga i da to posmatraju sa
strane kao jednu